ja negde duboko u suštini kao čoveka, sad na ulici, ne govorim o spasenju i nekom da kažemo sad o duhovnosti, o ozbiljnoj, ali ja od tri čoveka, jedan je musliman, drugi je jevrejin, treći je hrišćanin, mnogo više poštujem onog muslimana koji drži svoj halal i onog jevrejina koji drži svoj košer od onoga hrišćanina koji ne drži svoj post. Jer on drži svoje, a mi ne držimo svoje. I to je onda duplo golo, to nije ništa. A imamo suštinu, imamo kristal, imamo istinu, a oni nemaju, pa je se drže ljudi. I opet, negde na njih, i Bog i na njih pogleda, ali vide se trude, jadni. A tek koliko na nas možda pogleda, kad mi imamo potpuni protokol za pristup njegovom veličanstvu, a to je pravoslavlje. Potpuni, čisti, jedinstveni protokol. Imamo tačku A i B. A je ja, B je Bog. Kao u geometriji. Između dve tačke postoji samo jedna prava. Sve ostale su krive. Ta prava je pravoslavlje. Sve ostale su krive. Koje, neću da ulazim kuda vode. Znači, sada smo u velikom svetom postu. I koliko smo mi zapravo svesni kakav je to period godine, šta on znači i koji je njegov smisao. To, naravno, sada na kraju ovog predavanja nije tema, jer je to tema za mnoge tomove knjiga, za mnoga predavanja i to ćete svakako, ukoliko neko od vas ne zna, siguran sam da ne znaju baš svi to ćete vidjeti sa svojim sveštenicima, sa svojim igumanima obližnjih manastira, sa svojim episkopima, sa svojom braćom hrišćanima koji su malo upućeniji od vas i to je beskrajno važno i potrebno. I naravno, danas, hvala Bogu, za razliku od vremena kad sam ja bio tinejdžer i mlad čovek, kada nije bilo ničega iz pravoslave, bilo je svih mogućih raznoraznih filozofija i pravaca, pravoslav nije bilo. Danas mi nemamo opravdanja na srpskom jeziku, imamo jako puno prevedenih i grčkih i ruskih autora i svih drugih, i sirijskih, i samo Bog zna kojih sve pravoslavnih svetitelja. I beskrajno je važno, znači, da barem jedan deo izdvojimo od interneta, Facebooka, utakmica, koje kakvih drugih zabava, ajde, sve je potrebno. Neću budem fanatik, moramo živjeti u ovom vremenu. Ali sve da propustimo kroz prizmu pravoslavlja i da odvojimo jedno vreme da se napajamo svetotačkom literaturom, svetotačkoj mudrosti koja je beskrajna. Znači, kada smo u molitvenom pravilu, kada usmeravamo svoj um i duh ka Bogu, mi se obnavljamo, mi akumuliramo silu i osjećamo radost, slobodu, vrlo često vrlo uzvišena stanja, ne uvek, postoje suvi periodi, ali to ne znači treba da prekinemo. I vrlo slično tome, iako to nije molitve, iako to nije nespada molitveno pravilo, kad čitamo svete oce, isto tako ti tekstovi su pisani pod uslovom da su blagosloveni određenom pomesnom crkvom, ti tekstovi su puni duha svetoga, jer su pisani duhom svetim i vrlo ume biti slično osjećanje, terapeutsko, psihoterapeutsko osjećanje čitanja svetih otaca. Jer zapravo moje spasenje, moj povratak u život od jednog upropašćenog, izdrogiranog, bolesnog, mladog čoveka, ne baš toliko izdrogiranog, ali više zasićenog životom u Njujorku i u Beogradu, mene su sveti oci spasli. Nikola Velimirović sa njegovom knjigom Religija Njegoševa, gde više mnogo govori o univerzumu i Bogu nego Njegošu, i sveti Nil Sorski, koji je govorio o molitvi i umno-srdačnoj molitvi i sihazmu, mene su oni uveli i iščupali me iz Novog Vavilona, iz smrada, iz kloake, iz svetske kloake, što New York u suštini negde i jeste, zajedno sa Amsterdamom i s takom mnogim tim nekim rupama svetskim, gde mi mislimo da su to neki centri kulture, ove lažne kulture koje vodi u suicid. Zato nikada to ne mogu zaboraviti, ta vremena i te svete oce koji su me iščupali, koji su mi objasnili, koji su me otvorili krmeljave, zalepljene već oči potpuno. Znači, gledao sam samo nekim drugim organima ovaj svet očima, ne. Progledavši, a onda, posle toga, provevši 20 godina u krvavoj borbi i zadnjih 5-6-7 godina, evo, datum je valjda da to iznosim iz sebe, tu radost, spasenje i svega toga,
ne ono konačno spasenje, jer ja, naravno, svi mi možemo, ja na prvom mestu večeras, da napravim neki smrtni greh koji mi može pomrsiti konce po pitanju spasenja, ali znam da mi je Gospod oprostio grešnu mladost, jer mi je dao radost koju želim svima vama. I tu ljubav koju sam doživeo i za koju ću utrošiti ostatak svoga života i svoga grla, govoreći o tome, jer to je nešto što je najlepše, što je potrebno. Naravno, mnoge sekte i mnogi filozofi, svi to isto tvrde. Ali moje srce zna. Ko hoće da mi veruje, neka mi veruje. Hvala vam.